Više, gor, ajde! Više! Ja, ja. Motor. Ja, ja. Odličan že. Bravo, Mozi, bravo! Ajde, Max, ajde, Max! Ajde, zakrevajte već metro, pokaži medalj. Ja si nisi vidio da nam tek na život. A co gol bi bio?
Ja, ja, već je tek normalan tek. Imate više, ajde gore. Svi više! Prema! Više! Trojica! Više! Zakaj mislim da je 30 minuta? Organizator će biti pravila spremeniti. Znaš kaj to je? Samo gol gleda. Gape, tvoja, gape, Leo. Daj Juri, daj Juri. Dobar, pazi, ajde. Bravo, Gar. Bravo. Bravo, bravo. Ajde, malo gibanja, stati ćeš po tebe. Mesa pa 5 minuta. 5 pol tijema. Ajde, ajde, Mesa.
smo 6 godina. Igraš ti sto kaj može. Znači, ovo je 30 Dajte, prebacite ruku za pravo. Primi igraj. Ajde, Marko. Drugu stranu! Ajde, patimo, tako. Jedino kaj je bilo dobro, čevalci su bili ove kolonije, boži spotilo. Klima zajedno. Bravo, vengo. Gal, bola naprej! Gal! Gal, bola naprej! Poteš od
Najdi on, najdi on. Ajde, bravo, niže gol! Nova kuća bude numar 10, Luka Golubić. Više vas, preko vas. Još, zamijeni se s Nikola, ajde Nikola, više! Druga, još, pazi drugo! Kaj, to zdaj radi, ko vidimo, žito, Ja, oni se... ja, tiče na ovom, sedmi zunu, kako dobri, jedna ruda pet. Tu sad tu zbog da čuje već. Mi zgubljamo, Zemar, dej! Jon, pet notar! Notar, Jon! No! Bravo, ajde! Zašto ćeš onda produžiti? Reši, samo nešto.
Bravo, bravo, Tina! Ajde više, više noć! Ajde, tamo, gremo! Ajmo! Se da se neće. Ajde više gol! Ajde sedi. Dobro, dobro, ajde! Rokun moraš biti. Dosmaš, nema. On je rekao Roki. Ruki, bravo, Ruki! Idemo, bravo, 16, idemo! Luka, pusti ga, beš gol! Sve golmana. Reku, stao se, hitre, ajde! Dobre, ajde, pet gol, tamo gol, ajde više, gol glave, Nikola, ajde! Gremo više, ajde, gremo! Bravo, Gamba, bravo, Nikola, ne! Jesi mislila da sam prije bio Mirca dogovoren za dve ligue i nalazi, samo da vidim da neko tiska. Mislim, ti bio dogovoren da prije tiska za dve lige, da neko vidim. Postav se, zemlje! Sam priča svinska liga cijela igra. Ej, ajde! Bro. Druga mi svi prostor, prostor, se tu uspije! Prava je ona flaša. Ajde, ne petko, da nema! Nimoj. Pobereš je, hvala zajedno. Bravo ti! Ajde gor, ajde gor, ajde gor! Ajde više, nastav Maja! Thank you.
Ne, dobro, tam tek se ne gre za vse ljudi, ko tam nekaj, to nekaj. Se srela, ko pravi cena, ne nič. Bravo, Nikola, ajde, ajde, ajde. Nekaj tam neki imaš i plac. Ajde, ajde, ajde. Rok. Bravo, bravo. Ajde se, ajde se, ajde se. Nije se vrati. Više, ajde, gor, 10 metra gor. Još, već više. Treba normalno, hoće igrati ovo 2 do 12. Ne mogu finale igrati. Ekipe me to muči. Samo ti bih mogu imati 20 dan za te turnire. Ni šans. Sve ima, Tamo, ne, prej. sve od sebe, samo to je hitni ljudi. Baš i ljudi pade. Ajde ga, ajde ga. Voli. Sad pa gradiša, više. Istu linije, ajde. Rec više! Malo, ne pije, dok ne znam, tako. Tamo u svoj vojce. Želi konak da heću, samo nas kanala. Da li zbavim se ne znam, kako špitati. Ajde, Luka. Luka, u splitu. Pa zelo skanja gara, samo da nas kako špitati. Ajde, hitrej, hitrej. Ja gledam petarka. Emca, Dobrovoljak, Drajić, 0. Gor, Luka, gor. Ajde, gor. Za ušpar.